Instagram mi se uopšte ne sviđa. Mislim da cijela društvena mreža je koncipirana da ide na ljudsku sujetu i da budi u ljudima ono najgore. A to je želja da se predstave da je njihov život mnogo bolji nego što jeste. I onda imate ljude koji recimo su, ne znam, živa sirotinja, kače slike iz nekakvih separeja, iz nekakvih skupih restorana, jednom nedeljno se obuku u neko odelo i onda tako okače sliku od negdje, da biste vi pomislili da su oni nekakvi biznismeni ili da i njihov život divan, u stvari ne žive tako. I problem je što na Instagramu postoji velika količina neiskrenosti, tako da ta društvena mreža kao takva mi se ne sviđa, ali zbog svog posla imam i tako koristiti.